Kako izgleda uspešan muškarac? Ne mora uopšte biti uspešan, važno. Kako izgleda prosječan muškarac sa 35 godina danas? Ima stabilan posao, porodica, 1, 2, 3 dece, odgovoran kod kuće, odgovoran na poslu, ali zapušten, bez discipline prema sebi. Nema rutinu oko hrane, trening nije pipan u 7-8 godina. Ima višak od 10, 15, 20 kg. Prosječan, znači pričamo o prosječnom 35-godišnjaku. I onda, znaš, okreneš se i kažeš, ok, svuda ima uspeha koliko toliko. Ima stabilan posao, ima porodicu, jer danas je teško imati porodicu. Nije baš lako, ni da se dobiju deca, ni da se rađe žena. Jebi ga, takvo je vreme došlo. A on totalno zaboravi na sebe. Nema ga, uopšte, nigde. Kako sam te učio da se otvara šećer? Šećer, da. Se sećaš? Možda uhvatiš zubima i ovako da pocepiš. Da li je to šećer? Nije to šećer. Pogledaj, ja ću otvorim, a ti izvadi, laži. Šta je? Ko to sa time jede? A? Ne znam. Ma ne znam ni ja. On je ovako nešto to stavi u ruke. Hop. Ovako stavi u ruke. I uzmi i onda jede. Ja da? Ja da? Dobro. A moram da približim. Šta se tačno desilo? Jebi ga, kad dođe porodica, kad posao dobije veću odgovornost, kad te život ajde natovari sa odgovornošću prema toj porodici, kad ti dovoljno sebe dugo lažeš da možeš da se vratiš na put kad god poželiš, a ne možeš realno. Kad nema vremena postane tvoja realnost. Bato moj, onda sa 35 godina imaš, čekaj ovako, onda sa 35 godina imaš višak kilograma, neko i problema sa zdravljem, neko jednostavno loše izgleda, nema energije i laže sebe i kao ne mogu da ispratim trening i kako se zove, trening i posao. Sve je to razumljivo iz jednog prostog razloga. Tvoji prioriteti su se promenili, tvoj život se promenio, ali to ne umanjuje važnost, to ne umanjuje važnost fizičke aktivnosti i zdravog života. Sama činjenica da se nešto promenilo zahteva od tebe da se prilagođava, da sedneš i da razmisliš, ukoliko ovako nastavim, šta me tačno čeka za 5 godina? Ukoliko nešto promenim, šta me tačno? I jebi ga, realnost je takva kakva. Mislim da se razumemo, bukvalno sve. Možda će nam biti nešto teže, nešto lakše, ali naša je obaveza da nađemo način i rješenje. Najlakše da kažeš ja ne mogu, nemam vremena. Snažimo, jesi najlakše, zato i biramo. Ali ono što te čeka zbog konstantnog nemanja vremena ili ti konstantnog nisa sebi prioritet je nešto što će da padne na leđa sutradan tvom detetu, tvojoj ženi, tvojoj porodici. Tvoje zdravlje, tvoja nemogućnost ili tvoje psihičko stanje. Kako se to popravi? Tako što nađeš 3 puta po 45 minuta. Ne više, radiš intenzivno, radiš redovno i oslobađaš sebe glupih iskustva. Pokaži mami sa čime ti jedeš. Ko jede sa tim? Šta im se zapravo dešava iznutra? Pa prvo, samopouzdanje, pad energije, neminovan. Dešava im se da posle nekog vremena ne prepoznaju sebe, ne mogu da veruju dokle su došli, ne mogu da veruju da se zadišu u stepenice, ne mogu da veruju da ne mogu da obuku garderobu koju žele. Jednostavno, polako ali sigurno prihvataju da postaju nemoćni i da je to njihova sudbina. Nažalost, pogrešno uverenje, ali to je ono što im se dešava. Mili, kako ti se sviđaš suši? Nelepo, jel da? Evo je mama. Zato, brate, to nema veze sa telom. To ima veze sa time kosti. I prvi korak nazad je kad počneš da odlažeš stvari koje te grade, kad počneš sebi da šapućiš laži, da nešto ne možeš, da si suviše umoran, da se spava. Jedini način da se trgneš iz toga jeste da
ozbiljno shvatio da tvoj izgled je odraz toga ko si ti, kakav ti je identitet, da li si čovjek koji bira lošu hranu, da li si čovjek koji puni potrošačku korpu slatkišima ili si čovjek koji ima stav, odlučnost i način da reši svoje probleme. Subscribe, like, vidimo se u narednom videu.